Pozdrav svima, jedan kratki video za YouTube. Da biste prestali da mi sugerišete na neke CD-eve i DVD-eve, izbacit ću lepo ovaj video na YouTube. A najviše zbog toga da ne bi imao neke slučajnosti, da mi, na primjer, ne postavite na sred puta neke cigini koji jedu foliju umjesto pice, pa sličnosti, slučajnosti. Da ne bi produžio ovaj video mnogo i da ne pričam o slučajnostima tipa 2 CD-a izgubljena u sadašnjoj Zmajevoj školi, gde mi je oko tog CD-a branio Igor Bačić sa slučajnim slovom Z. Pronađena posle 15 godina odmah pored zlatne farbe za prozore, gde je sasvim slučajno jedan deo bačen u kesi iz Zmajeve pekare. Sad, da ne bi nastavio ovako i išao sve do slova Z i Marije iz osnovne škole, nađena 2 CD-a odmah u kutiji pored ulaznih vrata. Jedan CD je bio samo Dvaljević. Čuvao sam ih kao dokaze na dobrih pola godine, sve dok nisam rešio da pravim neke makete i da iskoristim jedan delić za pravljenje makete. Jedan deo keva bacilo u smeće u Zmajevoj kesi. Prva stvar što želim da kažem, ako neko želi da mi skrnem pažnju na nešto, mogli ste da zalepite neki Oreo kolačić na CD, pa ovako da piše na njemu pojedi sredinu ili tako nešto, ali nebitno skroz. I ovako sa samo odvajajućim CD-om je bilo sasvim dovoljno što je neko hteo da mi da nešto do znanja. Najbitnije što želim da kažem je, nemam pojma što je bilo na tim CD-ima, niti sam ih ja narezao, niti mi interesuje što je bilo na njima. Onda ide neko proseravanje, u zadnje vreme rekao sam od cigana što jede foliju, pa ima i dodatnih proseravanja od pice pa nadalje, ali ajde. Samo ću da kažem jednu stvar. I da nije bilo providno parče od samodvajajućeg CD-a palo u smeće, to jest palo pa da je bačeno u smeće, da ste dobili jedan deo ovako CD-a, primjer, ajde da kažemo parče CD-a, četvrtina recimo, i da nije bio samodvajajući već ceo, sa nedirnutim središnjim onim svojim aluminijumskim. Dakle, CD se okreće otprilike oko 30.000 obrtaja u minuti. Znači, prilikom rezanja reže se od sredine ka krajevima. Reže se kružnom putanjom, znači podaci se režu u krugovima. Problem se javlja čim fali jedan deo tog podatka ili odnosno jedan deo CD-a. Znači kada bi falilo recimo jedan deo podatka, gotovo bi bilo nemoguće sastaviti šta je bilo u celom podatku, odnosno u celom CD-u. I ovo pričam samo u primjeru kada bi vam falilo samo jedno parčence CD-a, kao recimo parčence okrugle pice, a ne recimo jedan providan delić od 1-2 cm. I šta je bilo na tom providnom parčencetu CD-a i šta može da se vidite na njemu? Kako da odgovorim, a da ne budem previše vulgaran? Video sam napravio i zbog nekih slučajnosti povodom nekih istresanja tepiha. Jel treba možda da mi padne neki delić CD-a na tepih? Možda milimetar, pola milimetra veličine. Malo pre sam objasnio za, šta znam, za pola CD-a, za četvrtinu CD-a, a da ne objašnjavam sada za šta bi bilo za milimetarski delić CD-a.